izvolite. Mi vas da odbijemo, nego samo član 158, poštovana predsednice, se bavi pretresom u pojedinostima. A stav 8 kaže, tog istog člana, da narodni poslanici koji nisu članovi poslaničkih grupa međusobnim dogovorom određuju najviše tri učesnika u pretresu u pojedinostima koji imaju pravo da govore svako po jednom do 5 minuta. Ja sam jedan od dvojice samostalnih poslanika i mi smo se dogovorili da ja mogu da koristim 5 minuta u raspravi o pojedinostima, što je već korišćeno ovde u vašem odsustvu. Kada je neko drugi to... Neko je dobacio, čini se, a to ćemo kasnije. Znači, apsolutno već sam dobijao pravo na reč po ovom, tački, po ovom članu i bilo bi mi jako interesantno da mi kažete zašto mi to sad zabranjujete. Zato što kao predsedavajući imam potpuno drugačije tumačenje. Jel da? Da. Ne govori se jel da i izričem vam opomenu za ovaj način komunikacije sa predsednikom. Ja vas pozivam da vam kažem da narodni... Ne vredi da dobacujete. Da narodni... Nije manir u parlamentu, izuzetno ga poštujemo svi i sve poslanike i molim lepo da ne dobacujete sa mesta. Dakle, dobili ste tumačenje, imate sada pravo kao poslanik samo da tražite da se glasa o povredi poslovnika. To je vaše tumačenje? Ne, čuli ste moju rečenicu, da li želite ili ne? Ja vas molim da od Narodne skupštine Republike Srbije ne pravite novosadsku autobusku stanicu. Ovo je jedan... Dobili ste opomenu, to znate, protumačit će vam kolege šta to znači.